dame i gospodo, dragi prijatelji, slušajte, ako ništa, ima jedna dobra stvar što sam danas došao ovde, ne bi Simo ovo asfaltirao još dve godine da nisam došao. Šta god oni govorili. Ja sam došao ovde da govorim pre svega o tome kako i na koji način da rešavamo, dragi prijatelji, vaše probleme. I slušao sam doktora Radojičića, divnog čovjeka, kao je Žiku, Žika je, kao i ja, narodni čovjek on, Kaluđerica, Jajinci, Beli potok, Pirosava, Ripanj, to su i Žikine destinacije. A doktor je ovo od Slavije do Kalemegdana, on i Aja, oni su za taj centralni deo grada. Ono na što sam ponosan, to je da lista, zato što volimo Beograd, jednako tretira svaki deo Beograda. Na isti način tu Slaviju kao i Kaluđericu. Na isti način Železnik i Batajnicu i Busije i Grmovac i Ugrinovce kao i Savamalu, kao i Terazije, kao i svaki drugi deo. I ja sam došao ovde da vam kažem da ćemo veoma brzo da izvršimo sanaciju Kaluđeričkog potoka, da više ne bude fekalna deponija. Da napravimo kolektor, ali i da napravimo šetalište preko samog potoka, gde će ljudi iz Kaluđerice konačno moći da uživaju. Krenut ćemo u saniranje i izgradnju sekundarne kanalizacione mreže, što bi značilo da do 2022. godine, do 2023. s početka 2023. svako domaćinstvo u Kaluđerici ima kanalizaciju. To je nešto što moramo da uradimo i to je naša obaveza. I ja znam da ljudi mnogo više vole da slušaju priče o velikim projektima koji su važni, ali koje možete da pokrećete jedan u 5 i 10 godina. Ali ovo je nešto od čega ljudi žive. Ovo je nešto što je važno za obične ljude. Moraće da se uradi. Ovde manje problema sa decom imamo nego u nekim centralnim delovima grada, sa brojem dece. I zato je veoma važno da se izgradi taj vrtić, najverovatniji u dvorištu stare škole u Kaluđerici. Moraćemo da uradimo taj avalski put odavde, kao i da dodatno rekonstruišemo i renoviramo ulicu Vojvode Stepe ovde u Kaluđerici. Kao što vidite, sve sam ulice naučio po Kaluđerici i znam šta im je zadatak, a ti Simo gledaj kad ću ja da dođem da proveravam. Gledali smo i mislim u prethodnom periodu na samoj teritoriji opštine Grocka oko 120 km ulica asfaltirali, 12,5 km ovde u Kaluđerici, što nije dovoljno. I mora da bude više i mora da bude bolje. Ali sam sasvim siguran da ćemo sada i kada ima više novca u kasi, a više novca u kasi ima zato što imamo ozbiljne, odgovorne i poštene ljude koji nisu zaduživali Beograd. Neki su bili veliki vladari i mnogo uspešni, ali su našoj deci ostavljali ogromne dugove. Neki su u Beogradu ostavili 1,2 milijarde evra duga i nastavili bi to da rade, da nisu došli ljudi iz naše stranke ili ljudi koji nisu iz naše stranke uvek, ali koje smo mi podržali, jer su umeli da domaćinskom politikom uštede i da ne oduzimaju od života našoj deci. Pokazalo se da možemo odgovornije da se ponašamo. Pokazalo se da možemo ozbiljnije da se ponašamo. Pokazalo se da možemo da gledamo u budućnosti, da se nikome ne dodvoravamo. Ne delimo pare pred izbore, kao što su neki drugi delili, već gledamo da te pare ljudi dobijaju uvećane posle svih izbora i uoči svakih izbora i opet posle tih izbora, a ne da kupujemo bilo čiju narodnu volju. Da ljudi vide da je to stalni proces, da je to zasnovano na sigurnim temeljima. Ali je suština u tome da za to potrebno bilo strpljenje i trpeljivost. I hoću da se zahvalim svima, posebno hoću da se zahvalim penzionerima na velikoj podršci koju su pružali, koji su dobro razumeli teške mere koje su najviše njih pogodile. I hoću da im kažem veliko hvala, a od ove godine već su videli povećanje, a od ove godine vidjet će povećanje svake godine značajno veće nego što je bilo prethodnih godina. I moći će da žive bolje, i moći će da se pohvale time da svojim unucima mogu da odvoje i čokoladu da kupe i ranac za školu i da njihovi unuci mogu da žive nešto bolje nego što su živjeli ranije. Naš je posao
da dovodimo fabrike i u našu zemlju i u naš grad. Ponosan sam kada pogledam da smo u jednom Nišu 6 fabrika izgradili, od 7 ukupno. Ponosan sam kada pogledam da me Ita u Obrenovcu, u Bariču, traži još 650 ljudi da zaposli. A to je prva fabrika posle 30 godina koju smo izgradili. Druga fabrika koju smo doveli, to je u Lazarevcu. I oni traže nove ljude. I svi će da traže nove ljude i tražit će nove radnike. A moram da kažem da danas imamo najmanji broj nezaposlenih u Beogradu u poslednjih 20 ili 30 godina. Po poslednjem popisu svega 80, svega. Mnogo, još je mnogo nezaposlenih. Ali 88.000 u odnosu na 120.000 je mnogo manje. Za gotovo jednu trećinu, za više od jedne četvrtine smanjeno. Dakle, to je ono što su naši rezultati i to je ono, ljudi, što moramo da radimo. Neki govore svakoga dana i možete da vidite sve žešće napade. Napadaju doktora. Napadaju doktora, ne znaju više šta će od besa, ne znaju šta će od sebe. Smeta im čovjek koji im je bio najbolji, čovjek koji svu našu decu leči, čovjek koji je dobar, divni lekar kakvog bi svako poželeo. Ne samo da ga ima za lekara, već da ga ima za komšiju, da ga ima za prijatelja. Ni on im ne valja zato što je na našoj listi. Ne valja Aja Jung na našoj listi. Ne valja Vesna Stanojević na našoj listi. Ne valja Branko Kockica, ni on ne ume s decom. Ne valja ni Žika Šarenica, ni on ništa ne zna. Niko ništa ne zna. A to sve ljudi koji čak nemaju veze sa politikom. Oni su tu zato što imaju veze sa Beogradom i Srbijom, hoće da pomognu svom gradu i svojoj zemlji. I mi smo ih prigrlili zato što to nije partijska stvar, to je stvar Beograda, to je stvar naše budućnosti. I ljudi tako i na takav način moraju da posmatraju stvari. Ovo nije pitanje političkih partija. Ovo je pitanje naše budućnosti. Ovo je pitanje možemo li i na koji način našu budućnost da gradimo drugačije. Šta je to što možemo da uradimo za naš grad? Našao sam danas novine iz 70. godine. Jesi mi to ti, Gorane, poslao? Iz 70. godine Branko Pešić najavljuje metro. Đilas jedno 50 puta najavljivao taj metro. A ja vam sad kažem, jer to je važno čak i za Kaluđericu. To je važno za svaki deo Beograda. To je važno za imidž grada, to je važno za dolazak velikog broja turista i za više posla za naše ljude. Ja vam garantujem da ćemo 2020. godine krenuti u radove i za prvu liniju nam treba manje od 3 godine, za ukupno 5 godina, jer ćemo gledati istovremeno da radimo, završit ćemo 2 najduže linije našeg metroa, to je ukupno oko 40 kilometara. Ukupno oko 40 kilometara podzemne železnice koja će da bude velelepna. I ovo nije za novine, i nije za televizije, i nije za priču. Ovo vam lično garantujem da ćemo da uradimo. I to je... Jer to ljudi treba da znaju. To ne može da se uradi. To ne može da se uradi. Ugledao sam ljudi sad u publici Big Laleta, pa sam pomislio da nisu ovo neki mađioničarski trikovi ili ne znam šta. Nisu. Rekao sam vam istinu, a sami ćete moći da vidite jesam li u pravu. Govorili su mi za Beograd na vodi, da izmišljam, da ne govorim istinu. To su Vučićeve fantazmagorije. Sve su humorističke tobože emisije izmislili u kojima samo govore loše o nama. A da vam kažem, a na kraju od mesta gde je bilo stecište pacova, zmijarnika, narkomana, danas imamo najlepšu promenadu, ne samo u Beogradu i ne samo u ovom delu Evrope, već moga mi Oslo, ne znam još koliko promenada ima koje mogu da se porede sa ovom beogradskom promenadom. Uspeli smo da uradimo nešto, da ne govorimo o zgradama koje će da budu velelepne i koje će da donesu potpuno novu vrednost našem gradu. To su stvari koje treba da uradimo. Za to vreme neki drugi, pošto nemaju šta da ponude, ne mogu da kažu mi ćemo da uradimo, oni kažu kod nas, ako glasate, sve će da bude besplatno. Ja samo jednu poslovicu da zapamtite, dragi prijatelji. Besplatan sir, znate li gde postoji? Besplatan sir postoji samo u Mišolovci. I nigde više besplatnog sira nema. I to je demagogija, to je demagogija, prevara i laž najgore vrste, jer na kraju sve neko mora da plati. Kad mislite da je nešto besplatno, to moraju da plate drugi građani. Kada vam neko kaže,
pa vrtić besplatan, pa kako nije bio besplatan u tvoje vreme? U tvoje vreme bilo 9600 dinara, pa mi sad vraćamo 4000 dinara svim roditeljima u Beogradu. Pa što ga tad nisi dao besplatno? Pa mi danas moramo da vraćamo pare kojima si zadužio Beograd, pošto si rekao da je besplatno. Pa kaže da bude besplatan prevoz. Pa to znači sad i u taksi kad uđem sve je besplatno. Pa kako može drugačije? Pa kako može drugačije? Pa što, kako ste to zamislili? Gde to ima? Gde to ljudi ima na svetu? Jeste čuli i za jedno mesto na svetu gde to ima? Ja nisam i neću da vas lažem. I neću da se dodvoravam nikome. Hoću da glasate po svojoj savesti, ali da glasate razumom, da glasate racionalno, da znate zašta glasate. A ne za to, napravili su spot, pošto ne mogu ničim da se pohvale da su uradili, kaže, a ne pada vam na pamet sigurno da glasate za broj 1, pa zato glasate, valjda to im neka ozbiljna matematička operacija, 1 i 1, pa to valjda 11, ne znam šta. Ne, ti ćeš da nam kažeš, što bi rekao naš narod, za kog ću ja da glasam. Baš si ti taj koji ćeš da mi kažeš kako ću da glasam i koji broj ću da zaokružujem. Ali ja molim sve vas, dragi prijatelji, da 4. marta izađete na izbore, da 4. marta pokažete šta je to što možete, šta je to što želite i šta je to što hoćete za vaš grad. I umeđu vremenu, ovo mi je valjda pretposlednji skup na kojem ću se obratiti ljudima pred izbore, jer uglavnom neću biti u zemlji ili ćemo imati visoke strane zvanice, da mi to ne zamerite. Ja sam sa vama i moje srce je uvek sa vama. I zajedno sa vama ću da se borim na svakom mestu i Kaluđerica mi je važnija od Brisela. Ali je moj posao da brinemo svim građanima Srbije, zato mi nemojte zameriti što sam nešto manje vremena posvetio podršci listi, zato što volimo Beograd u ovoj kampanji nego što bih to inače učinio. Hoću da vam kažem još jednu stvar. Srbija je danas poštovana u svetu. Mi nismo u lakoj situaciji. Sa različitih strana su pritisci oko Kosova i Metohije i oko mnogih drugih pitanja koje Srbiji kao omču oko vrata mnogi namiču. Ono što smo uspevali do danas, to je da čuvamo svoje dostojanstvo, svoj ponos, da se borimo za naše građane, da se borimo za naš narod. Neću da klečim i kmečim ni pred kim, jer ja predstavljam vas. I vas iz Kaluđerice, i ljude iz Pirota, i ljude iz Subotice, i ljude iz Kraljeva, i svakog drugog mesta. Moj posao je da radim pošteno, da radim odgovorno, da radim ozbiljno. I hoću da vam kažem, da ne bih imao snagu ni na Kosovu i Metohiji, ali ni u Hrvatskoj, ni u Vrgin mostu, ni u Zagrebu, niti bilo gde, da se držim onako čvrsto i postojano, da nemam vas i da nemam vašu podršku, dragi građani. Zato vam na tome hvala. Zato vam hvala na svemu što ste činili u prethodnim godinama za našu Srbiju. A ja ću gledati da radom vratimo stvari našim ljudima, našem narodu, da ljudi žive bolje, da osete to u svojim džepovima i u svojim novčanicima. Gledaću da ljudi iz Srbija nikada ne budu poniženi, već da se svojom otadžbinom ponosite i da se ponosite svojim Beogradom i da se dičite svojom Kaluđericom. 4. marta je praznik. Samo mirno, neka oni prete, neka oni vređaju, neka oni govore najružnije stvari, neka izgovaraju šta im padne na pamet. Vi se osmehnite, olovku u ruke, na biračko mesto, da ja ne kažem šta da zaokružite, jer ja neću da govorim koga da ne zaokružujete, samo pomislite na ono, e ti ćeš da mi kažeš za koga. Dakle, glasajte po savesti. Ako budemo izgubili, mi poraz ćemo da priznamo. Za časne ljude to nije nikada problem. Za ove što bi hteli kase beogradske da se dočepaju, uvek je problem da poraz priznaju. Ali još imamo šanse, još imamo nade da možemo da pobedimo i to od vas zavisi. Zato vas molim da u velikom broju izađete na taj festival demokratije,
mi se protivnika ne plašimo. Mi gledamo u budućnost, imamo planove, programe i projekte i znamo šta moramo da radimo. Glasate za planove, programe i projekte ili za mržnju koju oni nude. Ja mislim da izbor jasan, da jasniji ne može biti. Hvala vam na svemu, hvala vam na velikoj podršci. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje. A ti, Simo, se čuvaj da ubrzaš malo ove radove sve o kojima sam govorio uz podršku grada. Hvala, Ala. Živela Kaluđerica. Živela Srbija. Beskrajno vas volim i mnogo, mnogo, mnogo hvala za ogromnu podršku koju nam dajete. Hvala najlepše.